Znate, ja ću jednu punjenu, a on će... Ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne uđim od te. I samo mogu još da budem.
Večera sas, 580 grad Kragujevac, Vjera, Cvetko, Mitica, moje Melaza. Nadam se da je bilo lepo, nama je kao i uvek u našem rodnom gradu, pogotovo u Cvetku, zaista fenomenalno. Hvala vam puno što ste došli. Još jednom, sreću malo godine živi bili da se vidimo u zdravlju i veselju. Lako nas da bi ljudi, hvala puno Cvetko. Thank you.
Ljudi, vaku vas, sve da smo 50 nas jedan.